Komentarisati, ti si neočekivano olako prešao preko ove situacije. Pa, Ivana, sinoć sam već komentarisao, mogu da se ponovim, nije mi problem. Da, da, kažem samo da je neočekivano bilo da si ti tako, koji si inače... Pa, jesam, zato što to je bio drugi dan našeg odnosa. Posle tog se desio i ja sam na osnovu svih tih stvari koje se dešavale taj dan nekako nju dao do znanja da nemam nikako povjerenja u nju. Pogotovo zato što se nije ništa desilo konkretno između nas, onda sam insistirao da se neke konkretne stvari izdešavaju, da bi ja bar na neki način mrvicu povjerenja stekao. Te konkretne stvari su se izdešavale, hvala Bogu i jutro si fino nam ide u tom svemu, pa ćemo vidjeti u nastavku realitija kako će da ona plovi i kako će da se ponaša iskreno, ti budem ovaj snimak. I to što se dešavalo taj dan na neki način mi je i pomoglo da se još više nekako zbližimo i da, što se kaže u našem narodu, da legnemo jedno na drugo, mislim, ne u bukvalnom smislu, nego da, ako me razumiješ. Tako da ja nemam nikakav problem, rekao sam joj, ima pravo sad sa kim god hoće i da se poljubi u obraz i da gleda i da radi što god poželi, ako ona smatra da je to okej, do određene granice, dokad ja ne vidim da je to jednostavno... Znači, ovo je bilo žuti ili crveni karton? Koji je bio? Pa to je bio onako jedan... To je bila jedna, pa da kažem, opomena. U svakom slučaju nije. Mislim, ja nisam... Posle koje si ti dao penal, šta kaže? Nisam neko koje nešto previše ljubomora, ali više mrzim kad osjetim da me neko na neki način pravi budalom, kao što je to bilo taj dan, jer ja sam vrlo svjesno znao da nisam bez razloga ni histerisao, ni pričao bilo kakve gluposti. Ne iz tog što sam se ja za dva dana zaljubio u nju i što se ona mene, ne znam, nija oduševila toliko za dva dana. Mislim, besmisleno je pričati o tom. Nego jednostavno, kad osjetim neke stvari, kad vidim da neko nešto radi iza leđa, bez potrebe da sad nešto tu meni govoriš da nisi ili jesi ovako ili onako, ili da me ubjeđuješ da je napolju sad jutro, kad znamo i ti i ja da nije. Umjesto da si mi odmah rekla tako i tako stoji stvar, što je potpuno na neki način i razumljivo kad je ta situacija njena bila u pitanju, ali ona je napravila tu greške zato što mi je ubjeđivala u suprotno. E, na osnovu tih grešaka ja sam insistirao da se neke stvari izdešavaju, pa ćemo da vidimo sad kako će da se ponaša u narednom periodu. Jer bi oprostio sada ovako neku situaciju Pa, da ti budem iskren, za sad možda još uvijek i bi. Dobro, liberalan si. Da, za sad sam još uvijek na neki način liberalan, što ne znači u narednom periodu da neću da budem drugačiji. I ovom prilikom bih želio da čestitam njenoj majci Angelini rođendan. O, srećan rođendan. I hoće i ona da čestita njenoj majci. Srećan rođendan. Izvoli, Anita, čestitaj. Mama, srećan ti rođendan. Želim ti sve najbolje. Nadam se da si ovaj dan provjela lepo. Nemoj da mi se sekiraš i brineš, sve je u redu. Puno vas volim i falite mi. Inače, Anita, srećan rođendan. 35. Porasla kupovina u svim radnjama ananasa od juče. Niko nije znao da je to tajni recept. Afrodizijak, jel? Ja nisam znala to. Jel jeste? Stvarno ne znam. Ja znam, verujem da si matora sve probala. Prvo da ti nisi znao. Ima efekta kod muškaraca. Prvo da Ivana nije znao. Lijepa. Idemo na sljedeći videoklip.